stvarno, Bog mi nije, ja samo gledam. Nije se bacio. Jao, znam ako ide. Moje! Ja sam gledam, ako šta mi dodi, znaš, ja stojim sam. Nema. Jel to snimaš? Ja se slikam ovo. Kaj curi? Čiji ovo je samo slikam? Nina. Gdje je slikam? Koja? Bude si isto. Mnogobrojni gosti su tu. Ovo je za poruku. A, muš. On je čekao da 12 prođe. Šta sam čekao na tebe? Ma da, Nisam mislila odmah.